Na moje veliko zadovoljstvo, evo posle godinu, evo sad baš pričamo i, pa ima koliko ima možda, godinu i pol dana kako se nismo videli i pričali, svašta se izdogađalo, što ono kažu babe, ne povratilo se, ali u svakom slučaju ovde smo jednim jako zanimljivim povodom, a to je vaša nova knjiga i meni se doima da je jako zanimljiva i bavite se jednom temom kojom se svi mi nekako bavimo i jednom i mislim da je to možda odgovor od milion dolara zašto mrze Srbe. Gospodin Branko Dragaš, gospodine Dragaš, hvala vam puno što ste izdvojili vremena da malo popričamo na o raznim temama, prvenstveno o ovoj divnoj knjizi i hvala vam puno što ste došli. Hvala na pozivu i došao sam. Pa ovo je pitanje zašto mrze Srbe, pitanje koje postavljam sam sebi već decenijama. Znači, ako nas mrze zato što smo Sloveni i napravili su takav genocid na Srbima, pa zašto taj genocid nisu napravili na Česima, na Slovacima, na Slovencima, Hrvatima? Znači, nije taj razlog. Ako nas mrze zato što smo pravoslavni i napravili su genocid nad nama, onda postavlja se pitanje zašto to nisu uradili Rumunima, Bugarima, Grcima. I onda sam ja, baveći se istorijom zbog svog unutrašnje potrebe obrazovanja, znatiželje, i to traje već 50 godina. I onda sam počeo da slažem kockice. I imao sam tu sreću da sam odrastao, odlazio na selo u Strmicu kraj Knina i odrastao sam sa generacijom 1880-1903. I onda sam od njih slušao priče koje su meni bile prosto neverovatne, znači pogotovo što su moji djedovi, više njih bilo braće, pa jedan je bio recimo pojac u crkvi i od njega sam Novi Zavet slušao priču, a jedan drugi koji je bio potpuno neoženjen i na svoju ruku, onako kako su ga mi smatrali, on je meni postavio pitanje sa 5-6 godina, što mi slavimo jevrejskog boga kad mi imamo naše bogove? To je za mene bilo potpuno neverovatno i tako se čitav taj svet počeo pitanja da otvara i ovo je jednostavno u nizu tekstova koje sam čitajući knjige počeo da sam sebi objašnjavam i ovde je zbirka tih tekstova, upravo tu ima i vrlo interesantno ima znači i o ljudima koji su potpuno zaboravljeni, recimo Kosta Stojanović koji je jedan genije, je potpuno zaboravljen i koji je na vrlo sumnjiv način otrovan 1921. godine i mislim da je to uradio Nikola Pašić, jer je on imao nameru da ispita ratne profitere i da to postavi, znači čovjek koji je bio osnivač kibernetike faktički. Znači jedan genijan um, nešto između, ajde da kažemo, Tesle i Ruđera Boškovića. Taka vrsta ljudi, jednostavno danas, kad bi se prošlo pro čak ulici, dobio sam e-mail od gospodina koji stane u njegovoj ulici i rekao, kaže, ja uopšte nisam imao pojma dok nisam gledao i pročitao vaš tekst, ko je zapravo čovjek bio. Znači, ovo su zbirka tekstova koje počinje od Lepenskog Vira i Vinče i završava se sa ovim našim savremenim dobom, gdje ostavljam jednostavno čitaocu da sam opredeli se, a iznose se podaci. Znači, radi se evo, proći ću kratko to. Kako je to moguće da ta azbuka srpska ima 20 istih znakova kao Vinčansko pismo? Ako je 556. godine pre nove ere Pizistrat dao nalog da se prevede Ilijada i Odiseja na grčki jezik, pa sa kog jezika onda to prevedeno? Kažu sa jezika severnih naroda. Pa ko su ti severni narodi? Pa to su varvarski narodi. Pa kako varvarski narodi kada imaju takvu pismenost? Kako je to moguće da sa varvarskog jezika, od varvarskih naroda ti grčka kultura prevodi i kako je to moguće da se kada je Trojanski rat bio recimo negde oko 1182. godine pre nove ere, a čega onda kakav je taj rat bio, između koga je taj rat? I onda kad se čita Ilijada, onda je, ja znam, tu je i tekst pokojnog Jarčevića, on je prepevao na epsku formu, deseteračku, prepevao je Ilijadu. I onda sam ja
eto, jedini napisao to, on je nažalost preminuo i smatrao sam da to da je jako dobro i zbog čitljivosti i svega toga, a onda ta podudarnost da je Homer bio slep, a da je i Guslav Višnjić isto bio slep. Onda uopšte ta epska pesma, onda zašto Goethe naučio srpski da bi mogao da bi mogao epske srpske pesme da čita original. Zašto je Bernard Shaw naučio srpski da iz isto gotovo motivu. I onda je to sa tim velikim i dugačkim čitanjem dolazilo niz pitanja koja su ostala neotvorena i onda sam ja to pitao ljude koji su tada bili veliki autoriteti za mene, ali nisam dobijao odgovor. Zašto 14. godine kada ulaze austro-ugarske jedinice, zašto vrše takav masakr na tim stanovništvom? Zašto? Šta je ta sad trudna žena, kriva dete, starac, što su, ja razumijem da je regularno u vojsku, pa su sada oni tu napravili neki pokolj ili masakrni. Ali to mi nije bilo jasno. Zašto su ta ista austro-ugarska vojska 1915. godine u ofanzivi osvajanja Beograda, zašto su prvo građali Narodni muzej? Zašto su to bombardovali? A onda, zašto je 41. godine u 5.30 ujutro, zašto je Hitler dao nalog da se tako rano na Vaskrs napadne i zašto je sravnjena biblioteka sa 350.000 drevnih knjiga? Zašto? A zašto su nas bombardovali 99. godine ako nisu imali nikakvu odluku Saveta bezbednosti i na svoju ruku su to uradili? Znači, to su sve pitanja koja traže odgovore. Mi u školskom programu to uopšte moja generacija nije učila. Mi nismo znali ko je Milutin Milanković. O Kosti Stojanović isto ništa nismo znali. Da Mika Petrović Alas nije bio Alas, mislim da ni o njemu ne bi znali ono što treba da znamo. Tako da je čitava moja teza je sledeća. Da smo mi starosedeoci ovde na Balkanu, da mi baštinimo civilizaciju neolitske kulture Vinče, Lepenskog vira Vinče. Kada sam Čekanovića čitao, onda sam video sve te osobine u našem narodu koje je sačuvano još iz davnih vremena. Zašto Srbi kažu oj badnjače, moj rođače? Zašto Srbi jedini imaju slave? Zašto kod Srba u istočnom delu Srbije, kada je Čekanović to pravio, istraživanje, sve ostalo, znači, običaji su koji su hiljadama godina unazad bili. Zašto domaćin kuće legne kada je slava ispod stola, a gosti stoje i onda razgovaraju sa mrtvim koji se nalazi ispod tog stola i kakva će biti žetva, šta se očekuje u narednoj godini. To je ista osobina koja je rađena u vreme Vinče kada se glavni starešina kuće sahranjivao na ognjištu. Milion stvari. I ovo je sada jedan taj pokušaj u kome ovo nije da bi se nametnulo nekim drugim narodima, nego da bi se saznala istina i da imamo pravo na svoje korenje i da imamo pravo da živimo životom onim koji mi hoćemo, a ne nametnutim. Zašto su Srbi stalno remetilački faktor na Balkanu? Zašto smo mi remetilački faktor? Srbi su jedini narod koji ima vlastitu dinastiju. Srbi su jedini narod u Evropi, znači, koji nije porobljavao ostale narode. Znači, ima osobina opšte Slovena, iako taj naziv kasno formiran, negde u 5. 6. veku, ali osobina je da kad uhvate neprijatelja, zadrže ga godinu dana kod sebe i on posle donesu odluku da sam neprijatelj koji je tu bio, koga su zarobili, da li će da ostane tu ili neće da ostane tu, ili će da se vrati. Većina je ostajala. Znači, ovo je sve odgovor na današnju falsifikovanu istoriju i odgovor na ono što nam se dešava, a to je da smo mi danas u 21. veku optuženi da smo genocidan narod i da smo uništili, da smo napravili genocid nad Bošnjacima, na Šiptarima i tako dalje, tako dalje. Znači, namera mi je bila da ono što mene muči pokušam da razrešim kroz ovu knjigu i tekstove i da to ponudim čitaocima.
Ja bih samo dodao, nije samo zversko bombardovanje bilo 41. i 99. bilo i 44. isto su tukli. To sam preskočio. To je još veće pitanje zašto se to desilo. Tačno. I recite mi taj podatak, evo, to me zanima, ja imam neki, ja sam našao drugi podatak, odnosno to je ovaj Milović pisao, da je zapravo tek negde Šafarik počinje da ubacuje taj sinonim Sloveni. Da. Da nije u petom, da se da prvi put u osmom, ali Šafarik to ovaj, potencira, a da su oni svi negde bili, imali neki naziv, su bili negde srpskog korena. I sad recimo, po meni, to ja koristim to proto-Srbi, mislim da je to možda svi proto-srpski narodi, da se radi kod proizvrčuju, da, i Srba, možda je to nekako najpravilnije, da tako kažem. Sviđa mi se. Ja sam unakrsno, čitajući, znači našao da je to negde tako, u tom vrda, kasno se, prilično kasno se, ali proto-Srbi to je dobar termin, sviđa mi se. Jer ko je, vi ste istraživali to, da vas sad, ko je mogu u petom veku da, prosto da nazove te narode, jer kako da kažem Slovenima. Mi tad nemamo, osim Srba, Ugara, na ovim prostorima, mi nemamo jasno definisane, i imamo Romeje još uvek. Mi nemamo jasno definisane, odnosno Ugari dolaze kasnije, mi nemamo jasno definisane, da kažem, nacije, odnosno narode, i kako neko mogu da tad napiše Slovene. Prosto je malo, priznaćete, To se sve govori iz izvora vatikanskih koji pričaju o tom petom, šestom, tako negde veku gde se pominju Sloveni prvi put, navodno. Međutim, pošto znamo kako se falsifikuje, kako se ubacuje, onda je to apsolutno moguće. Ono što je, znači, interesantno, meni uvek bilo da je, kako je moguće da mi nismo znali koliko, da preko 22 vladara Rimske imperije su bili s našeg terena. Kako to da mi ništa ne znamo o Ninu Belovu, velikom osvajaču koji je poreklom opet tu od Niša? Zašto se sve to krije? Zašto se to ne kaže? Onda, kako je to moguće da takav zločin nastane u Jasenovcu, moji su od Knina i selo Strmica, i kod nas nisu bili zločini, jer su ljudi podigli se, bili dobro organizovani i spali smo interesnu zornu Italije. I tu je onda presudno uticalo. Međutim, meni je to bilo neshvatljivo u Hercegovini da su takvi zločini napravljeni i da su Hercegovci, Srbi Hercegovci, jednostavno poverovali da stvarno u nedelju treba da se pojave, da će ići na radnu obavezu. U našem selu je bio recimo Pomčilo Đujić i moji đedovi su ga pozvali i rekli ovde se nešto sprema i podiži narod. I taj narod stvarno se vrlo brzo organizovao i zaštitio. Međutim, to se nije desilo u Hercegovini, na Banji, Kordunu i gore gde su nastali veliki zločini. Dobro, ako nekoga... Mislim da mi Srbi generalno... Prošao sam čitavu Jugoslaviju. Mi nosimo tu jednu unutrašnju toplinu, dobrotu, ali mislim da nema mržnje. Ne govorim sad o patološkim slučajima ludaka koji su sigurno u vreme 1991. godine načinili neke zločine, ali to je više ne kao Srbi, to je samo jedna brukanje naše nacije, znači i takve ljude je trebalo pohapsiti i suditi takvim ljudima. Ne govorim o četnicima, delovima četnika koji su napravili neke pokolje, dokazane pokolje nad muslimanima i tako dalje. Međutim, to sve osuđujemo. Ali ono što je važno, znači, posmatrati, znači, ako posmatramo u čitavom tom toku što dešavanja, znači, ovdje ima jedan tekst Braća muslimani se zove. Znači, ja sam, imam mnogo prijatelja naših muslimana po celoj Jugoslaviji, ali recimo ove sa dole Sjenice, Novog Pazara. Recimo, jedne godine sam odgledao sve islamske njihove verske učitelje i te njihove verske poglavare. Odgledao sam te koji su najpopularniji. To je prosto neshvatljivo kakva je mržnja prema nama. Oni kažu, 1912. godine došlo je do okupacije od strane Srba. Dobro, a šta je 1463. godina? Šta je 1463. godina? Je to oslobođenje?
Šta je pre, da li su muslimani živjeli pre, da li je bio uopšte islam dominantan na Helmu? Pa nije. Pa ko su onda tu bili? Ko je to pre toga bio tu? Znači to se odjednom preskače. Sad je to oslobođenje. Onda sam mi rekao, dobro, ajmo sad uzmemo kontra. Ajmo da uzmemo sljedeću poziciju. Ajmo da uzmemo poziciju da car Dušan nije otrovan. A otrovan je. Znači, 1355. godine, znači, car Dušan bi prirodno, Romijsko carstvo se urušavalo i prirodno bi bilo car Dušan kao čovjek u punoj snazi da sedne na presto u Konstantinopolju. To bi bilo prirodno, da sačuva carstvo. I šta bi ono, i prirodno on, pošto je takve strukture moći bio, vjerovatno bi protjerao ovaj Turke skroz, ne samo Mala Azija, nego bi ušao i otišao do Tadžikistana i tako dalje. I sad on dođe na prirodnu teritoriju gde od 7. veka žive muslimani. I on ih pokrsti i napravi od njih pravoslavce. Te 1300, ajde uzmimo obrnuto da bo, 1360. recimo. I on sada od jedan puta od tih muslimana napravi. I muslimani, gledajući da sačuvaju svoju imovinu ili svoje živote, gro tih muslimana pređu u pravoslavlje, postanu hrišćani. I da sada dođe sada dođe 1804. neka tamo. Oni se pobune, pa onda dođe 1912. Pa šta je sada to? Je li to okupacija? Pa nije to oslobođenje, jer su na tim teritorijama žive vekovima muslimanski narodi koje je hrišćanska vojska porobila i tako dalje. Znači, kada poredimo, kada tako uspostavimo poređenje, onda se vidi da je ovo sve jedna propaganda. I onda se vraćam onome, u analima Tacita sam našao jednu njegovu misao koji kaže, a svodi se i na jedno ono što sam naučio od naših starih, znači onome kome si pomogao, prevodim, onome kome si pomogao, taj te najviše mrzi. Recimo, meni se to dešava, pošto sam poslovan čovjek, znači, najviše poštovanja imam prema onima kojima nikad ništa u životu nisam, kojima iz javnosti znaju, ili malom delu u okviru porodice koji to poštuju. Recimo na 100% onima koji si pomogao, 2% to poštuju, ostali svi to ne poštuju. To je u mom slučaju. Zašto? Ljubomora, zavist. Da li je moguće da ta mržnja nastaje iz toga što su bili Srbi? Kako to moj prijatelj na Braču kaže, moj đed je slavio, koji su katolici, moj đed je slavio, znači ima Svetoga Savu na Braču. Na tavanu. Kako je, na tavanu, da. Kako je moguće to da popisi iz Dubrovnika 1896. godine izjašnjavaju se njih samo 4 kažu da su Hrvati. Zašto mi nismo prihvatili, to su samo pitanja, zašto mi nismo prihvatili Srbi pravoslavci, Srbi katolici, Srbi muslimani? Jer očito da imamo onoga Selimovića koji čovjek kaže, da, ali mi smo potekli od Srba. Kakva je to sad sramota reći da, pa što bili smo, desilo se to, u redu je. I sada, znači, moja teza je, mi imamo pravo ovde da živimo. Zato su oni stvorili, znači, stvorili su ovi Germani, franački narodi i romijski narodi su stvorili to doseljavanje u 7. veku kako bi tu istinu o tome ko je tu sve živeo da bi, i šta se sve tu desilo, da bi oni to sve izmenili. I mi smo dođoši. Kako smo dođoši mi ovde, tako su, znači, Albanci su se pojavili 1043. godine i oni su sve, znamo kako šta se desilo, i sad su oni vlasnici Kosova i Metohije, a manastiri će sad da budu njihovi. Znači, pred našim očima se to sve dešava. Ako to nismo razumeli u slučaju Hrvata, evo u slučaju Crnogoraca, kako je moguće pred našim očima da nastaje jedna nacija na takav način da imat će sad svoju crnogorsku crkvu i tako dalje. Dobro, dalje, to znači sutra ćemo imati, ajmo sad dalje, to znači da ćemo sutra imati Vojvodinu, vojvođansku naciju, dobro, u redu. Ja sam rođen u Zemunu, znači onda imamo pravo, mi iz Zemuna pripadamo Sremu, onda ćemo se mi odcepimo od Vojvodine i mi ćemo biti sremska nacija. Pa će onda Zemunci da se odcepe od Srema, pa će da naprave Zemun republiku, pa i to je nešto potpuno besmisleno. Prema tome, to treba dovesti do kraja na način da
se istina progovori šta je tu, na osnovu dokumenata naravno, na osnovu povezivanja svega onoga što se dogodilo i da se na toj osnovi napravi jedna nova nacionalna istorija. Zalažem se da deca uče dve istorije, znači jednu nacionalnu istoriju i drugu istoriju, to je znači svetsku istoriju, i na taj način da obnovimo ono što smo sve gurnuli po stranu i što smo zaboravili. Milović je u svojim putopisima jednu jako lepu misao jednog muslimana tada na Kosovu i Metohiji je rekao, kaže, pa da, i da ga je Milović pitao zašto ste vi sad toliko brutalni prema nama, to je 860. kada prvi put u Otomanskoj imperiji paša im bude jedan šiptar i onda počinu oni veliki pogrom 1860. godine na Kosovu, u kojem se relativno malo zna, kada jedan deo Srba odatle imamo one famozne Janjevce danas koje Janjeva prihvatio kod veličanstva dolazi. Uglavnom, on kaže, pa rekao je Milović otprilike nešto kao, milo moje, pa svoj se svoga najviše plaši. Kaže, mi smo od vas odstupili, nismo nekada bili ono što ste vi sad. I kaže, vi kada postanete vlast, vi ćete se nama najviše osvetiti. To je njihov neki izborni strah. I moje pitanje je, da li smatrate da je početak 20. veka i ono famozna podela koju smo prihvatili zahvaljujući našim tadašnjim vladarima, da sve što je katoličko i muslimansko odbijemo od Srba i prihvatimo da su Srbi samo pravoslavni i na taj način odvojimo jedan dobar deo tela ljudi koji su se i onda, a i do skoro izjašnjavali kao Srbi muhamedanci ili Srbi katolici? Ja mislim da to je jedna velika greška i niz grešaka smo napravili, naročito u 20. veku, i čitajući znači istoriju, upravo sam to, kad sam još od 90. postao javna ličnost, počeo da postavljam pitanja i kad sam bio u susretu sa istoričarima, onda to bilo jedno prosto, kako da kažem, kao da jeres neka. Recimo, na kosovsku bitku ja potpuno drugačije gledam nego što, to je sve što su naši izginuli ljudi uradili, to je sve deo jednog velikog i mita i epopeja jedna i sve ostalo. Ali da vidimo dva vladara pre toga, recimo 1096. godine, kralj Bodin u Skadru, ide prva krstaška vojska preko Skadra ka Jerusalimu. Pre prve krstaške vojske išao je takozvani Petar Pustinjak, ludak, jurodivi, ali koji je poveo sa sobom nekih 25.000 ljudi koji uopšte nisu bili dobro organizovani i nisu Vizantici potukli bez ikakvih problema zato što je to jednostavno bila neka rulja. Ali onda ide pod, znači, papom, ide vojska ogromna i ide na osvećenje Hristovog groba. Mi to znamo da je to laž, da se išlo u kolonijalno osvajanje, jer istok bio bogat. I šta radi Bodin kao mudar vladar 1096. godine? Je li on rekao Srbija se saginjati neće? Je li on rekao šta ste krenuli ovuda da prolazite? Ne, jer je onda znao da će doći pod direktan udar sile sa kojom ne može da ratuje. On je izašao i jednom diplomatijom pustio ih da prođu. Oni su prošli. Došli su u Jerusalim i 1099. godine u julu mesecu u jednom danu su ubili 40.000 ljudi. Krv je po izveštaju hroničara bila toliko da je konjima bila do sapi. Smatra da su u narednim danima još oko 100.000 ljudi ubili. To su krstaši. Ili Rimljani, koji Rim je nastao na ubistvu brata i na silovanju Sibinjanki. Znači, to je ta civilizacija koja sad dolazi do svog kraja. Drugi primjer je Stefan Nemanja. Znači, kada je Barbarosa krenuo u tom svom pohodu, opet ista priča. Nije on stao ispred, rekao, kud si krenuo, ne možeš ti ovuda, nego ga dočekao sa pečenim volovima. I dočekao ga je, čak je 20.000 vojnika, ne, 12.000 svojih vojnika dao da se krene ka Romanskom carstvu. Što ću da kažem?
Pa nije sama mudrost poginuti, nego je mudrost sačuvati se i voditi računa o svojim nacionalnim, odnosno tada narodnim interesima, šta i kako dalje to realno da se suprostaviš takvim silama. Sa druge strane, mi imamo u 20. veku jedan potpuno, znači i ja kad sam govorio o tome, ja znam da to sada je, jer posle 1371. Marička bitka je jedna katastrofa srpska bila. Marička bitka gde smo imali ubedljivo najjaču vojsku u Evropi je klasičnim Srbima, tim lošim osobinama nas Srba, a to je nedisciplina, aljkavost, opuštenost. Znači, najjača vojska se izljubila, opila, zaspala i dozvolila da ih Turci pokolju. To je Marička bitka. Iz toga ništa nismo naučili. 1389. godine smo ostavljeni potpuno na cedilu. I slučaj sa Stefanom Nemanjom. Znači, Mleci i Ugari se dogovaraju da zajedno sa Stefanom Nemanjom naprave savez i da napadnu Manojla i Vizantiju, Romejsko carstvo. Nevoljno Stefan prilazi to, ali ipak je on na prvoj liniji fronta i zna, nije siguran koliko su ovi saveznici, koliko će ti saveznici biti uz njega. Ali nemajući kuda pritisnut od strane Mletaka i od strane Ugara, on prihvata na taj savez, sprema se vojska i kada je romejski car podigao svoju vojsku, ove dve savezničke vojske odustanu. Izdaju Stefana Nemanju. Kada je ostao sam pred moćnom romejskim carstvom, ja sam napisao taj esej, kad je pred romejskim carem, znači njima nije preostalo ništa drugo, ili da se bori i da svi izginu, on je doneo odluku da narod pobegne uz beg u planine, a onda je, pošto je bio visok preko 2 metra, onda i jedan od najlepših muškaraca tog doba, onda je on ostavio oružje, skinuo se, izo se bos i otvorenih ruku otišao da ga, oni su ga doveli do cara, on je klekao, znači od 2 metra, recimo Manojlo je imao možda 1,60 m. I on je bio, Manojlo kada ga je gledao, on je bio zaprepašćen. Kako izgleda taj varvarin tamo, Srbin. Konstrukcijom tela, čelom, očima. Ovaj je klekao, legao i poljubio mu stopalo. I rekao, uzmite mene, moju glavu, ne dirajte narod. To je sada jedan psihološki motiv za jednu dobru priču. Car je odustao da ga kazni, ali ga je poveo sa sobom u Konstantinopolju i onda je on tada video sve u Konstantinopolju, kako se organizuje i tako dalje. Šta hoću da kažem? Znači, da su možda rešenja bila i drugačija. Znam da je jeres. Možda smo trebali 1389. da se nagodimo. I da oni dođu i da prođu i nek odu i onda ne bi 1683. došli pod Beč, nego bi došli recimo 1393. bi došli pod Beč. I onda bi videli da li bi se stvorila u Italiji humanizam i renesansa, da li bi se stvorilo sve to što je stvarano, a mi smo bili predstraža hrišćanstva. I mi smo ginuli. Mi, Srbi, smo ginuli. Kao predstraža hrišćanstva. A Germani, i oni su nas mrzeli zato što je kultura, kompletna evropska civilizacija nastala iz Podunavlja, mi smo sledbenici te civilizacije i ta mržnja, istina o tome kako su nastali, uopšte kad se uzme da je 4. septembra 920. godine, 922. godine, znači ne 1900, nego 920. druge godine u ratu Germana protiv severnih Srba, kada su se muškarci predali, oni su poklali u jednom danu 120.000 žene, dece, muškaraca i svih ovih ostalih. Sad ste spomenuli nešto što se odlično naslanja na moje pitanje. Vi znate šta znači Barbarosa? Da. Riđobradi. Da. Koje boje bio Nemanja? Riđ. U boju svi Nemanjići. Da, Riđi su bili. Postoji jedna legenda što vi kažete, možda jeres, a meni je nekako bliske srcu da postoji određena povezanost. Da je taj franački varvarin koji je došao
i koji je išao prema istoku i Nemanje, da su oni imali određene srodničke veze, ili barem plemenske veze, jer upravo ovo što ste sada spomenuli, ipak su tim prostorima vladali proto-Srbi. Da. Bili proto-Srbi. To je potpuno normalno. Tako da je jako moguće da je i sam Barbarosa, odnosno i Đobradi, bio Srbin poreklom, odnosno proto-Srbin, i najverovatnije, pošto nam se jezici te kasnije, što bi mi rekli, njih Nemčimo, jer postaju Nemi, postaju Mutavi, zato ih i zovemo Mutavi, u stvari Germani. Možda su u to vreme bili mnogo i vjerojatno su bili mnogo bliži nego što mi možemo da pojmo. Apsolutno. Zato te mudrosti što vi kažete, prosto nije hteo da ide brat na brata. Eto, ja to tako vidim. Nemanje i Barbarosa. To su sve pitanja i odgovore koje u raspravama i iščitavanjima, ali ono što je problem kod nas u toj istorijskoj, znači ja nisam istoričar, ja sam samo neko koji čita, koji istražuje, koji razmišlja i koji postavlja pitanja. Nemoj da postavljamo dogme. To znači u bilo kome, znači nemoj da postavljamo dogme, nego daj da vidimo, da otvorimo rasprave, da ljudi pričaju, znači postavljamo pitanje zašto je Ilijada i Odiseja prevedena tek 556. godine pre nove ere, zašto? Ako Troja, drugo, naziv Troja imalo sigurno jedno deseta gradova, pa između ostalih i London imao naziv Troja. Znači ako Troja, ako čitamo, znači, pažljivu Ilijadu, pa kako može iz Troje da se vide planine na kojima sneg se vidi? Gde to ima u Malojazi? Gde ima u Malojazi? Znači, kako može Troje da bude Troje na dve reke koje se ulivaju u veliko more? Tako da, znači, svi mogući dokazi postoje da Troja bila u Skadru, okoline Skadra, i tu se sve dešavalo. Ili, Antić je odlično, to je jedan tekst koji sam tu napisao, on je odlično to dao, znači, tehnika, ako uzmemo da je to Porfirogenetovo sve tačno, a nije tačno, znači, tehnika dolaska Slovena, tehnički gledano, ako su Sloveni ti, Srbi živeli u Zakarpatju, te dolazak njihov na Balkan, tehnički je neizvodljiv. Apsolutno je tehnički. Znači, to je, kreće se ta reka naroda koja ima 380 km. Znači, to je kao da zahvataju prostor od Beograda do Budimpešte i ka Zagrebu. I ta masa se kreće. Kuda? Na Balkan. Pa dobro, ako se oni kreću na Balkan, kako su prolazili, to je bila močvara, to je katastrofa kako je to izgledalo. Pa kako su oni mogli toliko, oni bi, pa tehnika, koliko su trebali samo hrane da vuku sa sobom za sebe, pa onda koliko hrane su trebali da vuku za stoku koju su vodili sa sobom, i poslednje, oni dolaze, osvajaju Balkan, nema nigde ratova. Znači, neko bi sada za 1000 godina rekao da su moji od Knina došli u Beograd, odnosno u Srbiju, i osvojili Srbiju. Pa ne, nisu oni osvojili Srbiju, nego smo mi i njih dočekali, jer to je, moja baba je došla, moja ujna, moji svi rođaci su došli, znači došli su rođaci. Znači, čitava ta Evropa je bila naseljena tako za severnim Srbima, od koje je sad ostalo Lužički Srbi. I od toga je, znači, verovatno ta povezanost je bila da ovi idu ka, navodno, da svete Hristov grob, ali to je jedna pljačkaška kolonijalna politika Rimskog carstva, klasično. Znači, taj problem koji su postavili Rimljani, a to je osvajanje, ratovanje, otimanje, to ništa nije do danas promenjeno, i korporativni fašizam se upravo tome zasniva. Ubistva, eksploatacije, otimanja, i svi oni koji nisu sa nama, oni su naši neprijatelji, treba ih pobiti. Znači, dva načina su kako korporativni fašizam radi. Ili te potkupi, ili te ubije. Eto, tu se ništa nije promenilo poslednjih 2600 godina, po mom mišljenju. E sad, kada postavite sva te pitanja, da li imate odgovor? Prvo pitanje iz cijele ove priče, da ako kažemo kratkog tog nekog presjeka, istorijskog presjeka, da li možemo izvući neki logičan zaključak? Da li možemo da uradimo nešto, a da, mislim na nešto konkretno, a da to ima neki pozitivan efekt u budućnosti?
Pa to je ceo, namera je upravo ta. Ja sam pošao od toga, ako u meni, lično u meni postoji jedna stalna iskonska želja za zajednicu. Znači, iako sam individualac, pojedinac, čovek koji ne volim dogme, ne volim, ali zajednica u kom smislu gde je pojedinac u toj zajednici se osjeća da pripada toj zajednici, a ne da mu je zajednica komunistički, bolševički, korporativno nametnuta. To je osnovna razlika. Znači, zajednicu prihvatam kao deo mene, jer iznad svih nas se nalazi Bog, zajednica je u meni, Bog kao sveopšte dobro i moralni principi koji omogućavaju da taj život u zajednici dobija viši smisao. Znači, to se konstantno u meni lično nalazi od malena. To je ta zajednica koju smo izgubili sa Lepenskim virom i Vinčom. Ako 2000 godina nije bilo u Vinči nikakvih ratova. Ja sam napisao u okviru zbirke priča Vertikala, napisao sam priču Tavode. To je neki period 10.000 godina pre nove ere, gde nije bilo, gde je bila prvobitna zajednica, bratstvo i gde nije bilo posrednika između Boga. Nego su živjeli u igri. Potpuno. A završio sam roman koji, nadam se, ću uskoro objaviti, pre 20 godina sam ga namjerno držao, nisam teo da objavim, Vrač. To je prvi trenutak u zajednici kad jedan počinje da manipuliše. Od njega do CNN-a, do današnjih medija, nema velike razlike sem tehničkih pomagala. Ali manipulacija zajednicom, to je ono što se dešava i nema, mi se sad nalazimo na prekretnici dobra i zla. I sve ovo što nam se danas dešava, zato je potrebno ovo sve izučiti. Znači, ja smatram da smo mi prirodni naslednici te civilizacije, evropske neolitske civilizacije od pre 10.000 godina, da smo utkani u toj civilizaciji, da smo svetu podarili pismenost, metalurgiju, da smo podarili kulturu, civilizaciju, i da je to onda naročito od Berlinskog kongresa, jel? Ako je svih godina, ako su sve godine beležene, pa sa današnje sa 7530 godina, jel? Tim starim srpskim kalendarom, pa čekaj, zašto smo mi to zaboravili? Inače, mi Srbi smo majstori u tim našim negativnim osobinama, znači smo majstori zaborava. Mi imamo, što je mene frapantno, mi imamo ljude iz Sarajeva, Srbe koji su doživjeli progon i sve ono što su doživjeli, koji kažu da je Srebrenica genocid koji smo mi počinili. Mi imamo ljude iz Sarajeva koji glasaju za ove autošoviniste. Znači, to je ta šizofrena, nenormalna situacija u kojoj se mi nalazimo. A nalazimo se zato što nismo uopšte obrazovani, zato što ne znamo, zato što imamo mediokritete. A autošovinisti su inače palanački mediokriteti, i kada Konstantinović, njihov guru, piše o Palanci, on zapravo piše o njima. Jer ako ti ne voliš svoj narod i mrziš svoj narod, što se niseliš, što ne odeš negde na drugo mesto i pokažeš sve svoje veličine? Pa ne radiš zato što nemaš vrednosti da bi se dokazao na drugo mesto, i onda ide mržnja prema svome narodu. Tako ja to definišem. Znači, šta je cilj ove knjige? Pouka da smo mi drevni narod, da smo, kako bi rekao profesor Pešić koji je otkrio Vinčansko pismo, da optužujem ćutanje, i da smo mi pozvani da spasimo ponovo evropsku civilizaciju. Ako je evropska civilizacija počela od nas, sa ovih terena, a onda je prirodno da to ponovo uradimo. A na način da uradimo kako, pa to je ono što, gde je ta evropska civilizacija pogrešila, gde je pravac, kako bi rekao Borislav Pekić, najveći srpski pisac, gde je ta civilizacija, ona je otišla pogrešnim smerom. E, mi moramo da vratimo taj smer. Mi se danas nalazimo na raskršću, znači između dobra i zla. Znači, možda ako, možda ljudski rod treba i da nestane. Možda je to prirodni nastavak jedne pohlepne, sebične,
ljudske jednog, kako bih rekao, otimanja, ubijanja i svega što se dešava, negde u životinskom svetu jedni mravi ne pobiju druge mrave. Ili, ne znam, vuk, jedan ne pobije čopor, nego čopor ubije vuka ukoliko ovaj vuk ne radi za čopor. Ima to onaj kod Konrada Lorenca u onom njegovom o agresivnosti. Znači, tačno kao ko upravlja čoporima, kako znači, dok vođa čopora radi za interes čopora, to što on ima više ženske, to se potpuno zanima, ali on radi u interesu čopora. Oni ga tolerišu, ali kad on počne da radi samo za sebe, oni ga ubiju. Znači, moramo da se vratimo, greška u kojoj se danas nalazimo civilizacijska, da bi je ispravili, moramo da ispitamo šta se desilo u prošlosti. Otuda težnja korporativnog fašizma da uništi potpuno istoriju, recimo. Šveđani pre 1880, uopšte ne uče ništa. Znači, smatraju da to, humanističke nauke su danas u tehnokratskoj ovoj civilizaciji postale suvišne. Šta će ti filozofija? A šta da radi, kaže, sa filozofijom? Beogradski, 10 godina stariji od mene, generacija 1949. godišta, oni upisati filozofski fakultet u Beogradu, gde je konkurisalo svi iz Jugoslavije, znači gde je konkurisalo po 3-4 hiljade ljudi, gde su predavali takva imena, bilo je samo za one koji su stvarno bili izuzetni. Danas mi nema dovoljno studenata na tim humanističkim fakultetima. Znači, ova civilizacija ide putem svog nestanka, ako se nešto tu konkretno ne promeni. A jedino što može da se promeni, to je u okviru duhovnosti. Zato tehnologija prezire duhovnost. Hoće duhovnost, osjećaj i sve to da uništi. To je potpuno nepotrebno. Ti ćeš biti zombiran. Oni u okviru sad biznisa, recimo, za sve pomoći koje sada FED daje, recimo, kompanija, oni zovu zombi kompanije. To su kompanije koje ne mogu da opstane ako ne dobiju štampane lažne dolare ili evre. Jer postoje zombi ljudi. Znači, koji su delovi te isprazne jedne matrice koja je pošla do duhovnost uopšte nije važna, osjećanja nisu važnja, prošlost nam ne treba, šta će ti psihologija? Znači, i to mi se sad nalazimo u epicentru raspada zapadne civilizacije i ja mislim da je to dobro. I ovakve emisije, ovo je kao, da nema ovakvih alternativnih kanala. Mi bi morali kao prvobitni hrišćani po katakombama da se nalazimo i mi bi morali tako da širimo svoje ideje. Ali eto, imamo mogućnost da ovo vidi par hiljada ljudi, pa i vidim da se pokreće. Znači, recimo, pre 10-15 godina bilo nemoguće na moje insistiranje da mi treba da razvijemo direktnu demokratiju, da je ona bliska nama jer je utemeljena u srpskoj zadruzi, u nečemu što mi kao individualci volimo, poštujemo i što nam odgovara, smejanje je bilo, jer je nametnuta jedna dogma. Znači, nametnuta je jedna dogma. A evo, ja volim da razbijam takve dogme. I zato je smatram da je upravo preko ove knjige moja je teza da smo mi drevni narod, da mi nismo genocidan narod, da mi treba evropskoj civilizaciji da vratimo ono što je izgubila duhovnost, i mi smo se pokvarili u potrošačkoj civilizaciji, ali smo se manje pokvarili od drugih. Zato je to jedna velika prilika i šansa ako ove ideje dopru do onih koji smatraju da vide šta se dešava i kaže, sretnu me na ulici, kaže, znate, pa ja isto tako mislim kao vi. Pa znate, ja kažem, znate zašto mislite? Zato što je to duh vremena. A u duhu vremena nije bitno gde živite, nego je bitno kakvo je to vreme i kakva se rešenja nudi. Otuda mislim da je vrlo važno da znamo naše korenje, jer bez korenja ne možemo dobiti snagu za ono što treba da uradimo u budućnosti. Kažete da evropska civilizacija propada. Još Dostojevski je tvrdio da je Evropa groblje. I mislim da je bio u pravu. Vredi li spašavati evropsku civilizaciju? To je jedno pitanje. A drugo, da li u slučaju ukoliko ona propadne, a vidimo da je dostigla te vrh dekadencije gde su sve imperije propadale,
i definitivno je ovo sumrak civilizacije koju mi poznajemo, kakve je zapravo poznajemo, da li će to povući i našu civilizaciju ili našu kulturu na dno, ako propadne evropska, da onda propadamo i mi, ili je to možda šansa da jednostavno da se oslobodimo tog balasta, pa da mi nekim generacijama koje dolaze razvijemo opet neku svoju priču. Došao sam u ovu emisiju i idem po ovakvim televizijama iz prostog razloga da širimo jednu novu ideju. Evropa nema nikakvu ideju. Znači, ona je ostarila, umorna, razočarana, narkotizovana i ovde još ima života. U poslovnom delu ogroman broj stranaca hoće da dolazi ovom. Ja sam pre nekoliko dana došao iz zapadnog dela Krajine od Banja Luke i tamo smo oformili 12 naših kancelarija za rad sa ljudima, kako duhovni, tako i ovaj poslovni. Počeli su stranci da naseljavaju iz Evrope, beže sa dezmu. I to mlađi ljudi, s 30-40 godina dolaze, neće više da žive, recimo, u Nemačkoj. Traže neki novi izazov. Čovjek je stisnut i traži slobodu. Smatram da našim korenjem, našom istorijom, tradicijom, Srbi ne vole autoritete. Odnosno, Srbi, kraj naših fantastičnih osobina, dobrote, slobode, ljudi koji ne znaju da mrze, mi imamo naše tradicionalno loše osobine. To su povodljivost, sprdanje, zavist. I mi smo sami sebi najveći neprijatelji. Ukoliko oslobodimo se tih osobina, a razvijemo ono što je u nama plemenito dobro, mi smo ingeniozni, individualci, Novak Đoković je najbolji dokaz toga. Onda ne pričamo dalje, Nikola Tesla, Milutin Milanković, Ruđer Bošković. Onda je naša obaveza u trenucima kada dolazi do sumraka evropske civilizacije da tražimo neko rešenje za nas, jer mi se nalazimo u Evropi, znači na Titaniku, u potpalublju koji tone. Pa daj da pokušamo nešto da spasimo i taj povrtak na selo koji ja zagovaram. Nije to ono, znači ono u Rusiji pa vraćanje na selo, pa ne, ovo je bekstvo od korporativnog fašizma, kontrole, lobotomiranja, zombiranja i svega onoga što se radi da bi postavili potrošača. Jer šta je marketing u korporativnom smislu? Marketing je punjenje prazne glave potrošača. E mi sad ovakvim emisijama hoćemo da kažemo, da prosvećujemo ljude i da kažemo recimo sledeće. A zašto ti gledaš 2 sata sport, zašto ti ne baviš se sportom? Kretanjem, sportom ili šta već hoće. Pa oni to rade profesionalno i oni zarađuju na tebi zato što ti to gledaš. E to su sad neki drugi pogledi na tu civilizaciju. Isključi se. Zašto gledaš one njihove nacionalne frekvence koje su otrov za ljudski mozak? Znači, isključi se. Traži se izlaz iz sadašnje katastrofe. Evropa, mi se nalazimo u Evropi. Ali mi smo istovremeno, znači, pošao sam čitav svet radeći poslove, ali mi Srbi smo, mi možemo i u Evropi i mi imamo i istok i zapad u sebi. Znači, jedno i drugo imamo. Znači, kada pregovaraju, recimo, Italijan i Kazahstanac u Almati ili Astani, oni jako teško se razumeju. Ne mislim jezički, oni se jezički razumeju odlično, ali to su mentaliteti potpuno drugi. Mora neki posrednik da bude. To sam govorio još od 90. godine, da mi treba da budemo most istoka i zapada i da to naplaćujemo. Znači da ono što je Borislav Pekić Bog govorio za Edvarda VII. Engleskog kralja računovođu, da naučimo prihod, rashod. To je higijena, kako bi opstali. Cilj ovakvih gostovanja je da mi nađemo
snage da se okupimo, da ljudi kažu čekaj pa i ja tako mislim, evo ovo isto mislim, ajmo sad se mi okupimo da napravimo tu malu, mali kamenčić, pa grudvicu, pa grudvu, pa lavinu, pa tsunami koji će promeniti. Odatle sve potiče. Šta je najveće oružje ideja? Evropa nema više nikakvu ideju. Ja smatram da je ideja ljubavi, bratstva, požrtvovanja, davanja, skromnosti, da sve ono suprotno što je potrošačka civilizacija nametnula, naročito od velike ekonomske krize 29. 33. jer to je bio uslov opstanka kapitalizma. Kapitalizam, neoliberalni kapitalizam koji je se razvio naročito od 70. godina, doživljava sad svoj bankrot. I on sad se pretvara u korporativni fašizam. Sve ovo što gledamo po svetu, pobune od Ljubljane juče i danas, Italije, Milana, Pariza, pa po čitavom svetu, to je samo očajni pokušaj zloupotrebljenih, okovanih, ugušenih, porobljenih da dođe do slobode. Mi Srbi smo slobodarski narod. I 99. godine sve to što se desilo, sad kad se to pogleda, vidi se da smo mi ipak bili prvi koji smo se suprotstavili tom takozvanom novom svetskom poretku. Iako je to bilo potpuno sumanuto, ja sam proveo 80 i nešto dana na ratištu, to je bilo potpuno sumanuto, ali osvestili su se neki drugi koji su na našim greškama, primjer Rusi, primjer Kinezi. Recimo u Nanjingu sam sa gradonačelnikom Nanjinga razgovarao, onda me je upoznao sa jednim profesorom, pozvao ga da dođe, on je doktorirao na slučaju raspada Jugoslavije. Na moje pitanje zašto? Pa da se nama to ne bi dogodilo. Znači, jer smo ukapirali posle 99. godine da je kakav će redosled poteza biti od tog korporativnog fašizma. Naš zadatak je, jer život je borba. Život je neprestalni izazov, krik nad porobljavanjem, laži, nepravdom i svega onoga što civilizaciju obeležilo zapadnu, koja nema šanse na ovakav način da preživi da će održati se takva kao što je bila, mora da se menja. Otuda naš i ljudski i moralni treba da bude prvo da spasimo Srbiju, prvo svako da spasi sebe, pa da spasi Srbiju, svoju porodicu, pa Srbiju, pa onda Evropu i čovečanstvo. Pogotovo danas kada živimo u globalnom selu. I te bi ovde još nešto da kažem što je jeres. Ja sam kršten, pravoslavac sam i ostalo, ali kod tih pravoslavnih fundamentalista postoji jedan veliki problem, znači slavim slavu, Svetog Jovana. E, pa zašto sada to, zašto mi sada pričamo o bogovima, starim srpskim bogovima? Pa čekaj, su oni postojali? Pa čekaj, šta je, to je 2000 godina hrišćanstva, ja? Ali šta je sa onih ostalih 6-7 hiljada godina? Šta se tu dešava? Zašto ta dogma mora takva da bude? Zašto to jedno sa drugim ne bi moglo biti povezano i zašto mi bežimo od toga? Jer opet se vraćamo na samu suštinu svega. Sloboda, poštenje, pravda, 3-4 motiva čitava civilizaciju je obeležilo. I zato smatram da smo mi tu kao slobodarski narod i kao narod koji još uvek nije izgubio uprkos svim negativnostima u kojima danas živimo, ali mislim da smo od evropskih naroda još uvek ostalo života, još uvek onaj prometejski plamičak gori, ona baklja koja može da spasi čovečanstvo. Ja u to verujem. Da li to znači, ako sam vas dobro razumeo, da nam bez obrazovanja nema budućnosti? Kvalitetnog obrazovanja? Pa bez znanja, znači kompletno. Ovo što se dešava u školstvu, to sve treba razvaliti. Poništiti i postaviti na novi način. Ali kako? Evo recimo, ekonomski fakultet koga sam ja završio, treba ga ovako takvoga zatvoriti. Jednostavno, to više nije ta ekonomija koja je bankrotirala, propala i ostalo. Kako? Pa postaviti, znači ako pričamo sad o istoriji, onda mora da se postavi
istorija onako kakva ona jeste bila, otvoriti mogućnosti. Znači, ne možemo samo na osnovu jednog falsifikovanog dopisivanja Porfirogenetovog stava da mi tumačimo, dobro, šta je da on to tako napisao. A znamo šta su rimski prepisivači, vatikanski prepisivači radili. Pa dobro, to je njegovo mišljenje. Šta ćemo mi sad na osnovu jednog mišljenja to da... Znači, postoji moć rasuđivanja. Postavljam pitanje, zašto se Srbi obraćaju Badnjaku, oj, Badnjače, moj rođače? Objasnite to, deci. Zašto se to baš oni to rade? Zašto je to tako? Zašto srpska odeća, folklorna, izvorna je slična iranskoj? Zašto? Možete neko da objasnimo, neki razlogi postoje. Znači, u svakoj struci postoje ljudi koji su kreativni i škola mora da da, ona škola mora da bude vezana sa životom, prvo duhovno, da znamo našu tradiciju, a sve ove tehnologije i ostalo, pa mi ćemo to jako brzo savladati, zato što su Srbi individualci i njima odgovara internet i online i rad od kuće, sve to Srbima odgovara, jer kažem, to je naša ta osobina da mi ne volimo autoritete. Da bi došlo do kvalitetne promjene obrazovanja, onda je potrebno, znači, napraviti kompletno rušenje političkog i ekonomskog totalitarnog sistema. Ovaj sistem ne valja. Znači, recimo, to sam pitao pokojnog akademika Mihajla Đurića, sa kojima sam bio prijatelj 90. godina, pa sve do njegove smrti. Kažem, profesor koji je bio, znači, on je taj autoritet. Koji je 74. godine ležao u zatvoru zato što je rekao da će autonomija uništiti Srbiju. Znači, profesore, knjige, ovako debele knjige, ovako debela knjiga, još deblje ovako knjige, ovo je rekao Anaksimandar, ovo je rekao Tales, ovo je rekao Pitagora i tako sve redom, do Hegela, do Schopenhauera, pa ovamo, šta je ko rekao? Na 1000 strana. A moje pitanje, a šta si ti rekao? To ti si sad naveo što je kop tu prič, pa to je doktrina, to sad znamo, ajde, zazim. Ali šta si ti rekao? Problem kod stručnjaka je kad ti dođeš kod njega, što on ne zna rešenje. Govorim sad na nivou stručnjaka za državu. Dobro, ovo ne valja, šta valja? Zamisli da dodate kod lekara i kažete imam taj i taj problem i on kaže stanje je tako, a šta treba da radim, pa nemam pojma šta treba da se radi. Nažalost, iz mog iskustva, 99% ljudi nema pojma šta treba da se radi. Ovo u čemu mi danas živimo, to gledalci treba da shvate, ovo je sistemska greška i rušenje jedne civilizacije koja je obesmislila potpuno duhovnost, koja je izgubila moralnu vertikalu i koja je ekonomski i socijalno potpuno propala, jer sam 1,606 milijardera u Americi ima primanja kao polovina Amerike. Taj sistem ne može da opstane, jer zajednica je ta koja može da opstane, a taj sistem i sve ovo što sada što se radi, radi se samo na tome da oni koji su bogati postanu još bogatiji, da to sačuvaju. I oni su spremni na sve. Pandemije, ratove, lobotomiranja, sve će biti spremni da oni to sačuvaju. E sad je problem ove većine. Zašto ta većina nije udružena? Zašto ta većina ne radi za sebe? E to je ključni problem i kod ove knjige. Znači, zašto smo mi to sve dozvolili, zašto ovaj vlada nama, a mi se ne pobunimo i zašto mi 1918. godine ušli u zajednicu s onima koji su poraženi i koji nas iskreno mrze i što smo mi povlačili takve pogrešne poteze. Od 18. pa do danas 2021. godine svi potezi su bili pogrešni. I onda moramo da kažemo, gospodo, svi ti potezi, hajmo da vidimo da ne bi napravili nove greške, šta tu treba da se radi. Kada danas to pogledamo, očajno je stanje, jer se svako zabavio na toj poziciji duhovne elite, jer elita samo jedna može da bude. Znači, ne može da bude elita poslovna, elita sportska, to ne postoji. Postoji samo jedna elita. To je duhovna elita. Šta je nama tu učiniti, a da nije dogmatsko, a da nije skučeno, da nije ono što je van realnosti i van života i što nam nanosi samo nacionalne i državne nevolje,
nesreće i tragedije. Smatram da ima rješenja i kad nastupam upravo u tome je da ovo što ste rekli, znači da opismenjavamo ljude. Da pođemo od mobilnog telefona. 95% poslovnih ljudi ne zna da koristi mobilni telefon. Ovo sve što kažem, to je jeres. Nemaju pojma. Ne zna u 15 sekundi ništa da kaže. Nego bleji, lupeta gluposti, hoće satima da priča i tako dalje. E-mail. Šalju ti e-mail ovoliki. Kakav bre e-mail? Znači, taj e-mail mora da ima 3-4 osnovne stvari da ti pusti da bi prvi kontakt napravio, a posle toga biznis plan. Pa ne pravi se biznis plan na 1200 strana, nego na jednoj strani. To je opismenjavanje, pričam za moju struku. Opismenjavanje u medicini, opismenjavanje, svako može u okviru, kakav je lekar, pošto sam imao kliniku 90. godine, znači lekar kad uđe u sobu pa gde leže 8 pacijenata, on čim uđe njima treba 30 do 40% bolje da bude. Jer to je lekar, taj koji nosi poziv. On nosi poziv i bez obzira što ima bračne probleme, financijske probleme, što je imao peh, guma mu je pukla i nije pukla, on kad uđe to, on ozarjen je, nosi vedrinu, nosi smisao života. Mi smo sa zapadnom civilizacijom izgubili smisao života. Srbi su ti koji su pozvani da vrate tu, da upalite upaljenu baklju, rašire, osvetle i omoguće ljudima da dođu u sebi, jer jedini način je pobuna. Pobuna prvo u sebi, menjam sebe, pa onda dalje ljude do mene i onda će, kako da kažem, ali neće biti, pazite samo ovo, neće biti za moga života. Zamislimo oni koji su 1389. godine izginuli, da, pa oni posle njih, yeah, koji su došli, koji su ostali tu posle, do 1804. Znači, koji je to period? Pa jesu oni tako razmišljali, pa neće to biti, Turci će sad vladati, do večno će tu da vlada. Pa nije večno. Tako se odnosi na sva ostala pitanja Kosova i Metohije i tako dalje. Znači, potrošačka civilizacija je rodila kod čoveka pohlepu, geometrijsko progresijom razvijenu tu grabzivost, sebičnost, nezainteresovano za zajednicu i nema nam spasa. Nema nam spasa dok ne vratimo te osnovne moralne vrednosti u sebi. Što je Dostojevski, koga ste spomenuli, rekao, Dostojevski je, znači, ja sam srećan, onaj kad danas, aha, šta si srećan si, je napravio je transakciju, zaradio, kupio BMW-a, ima dupleks i srećan si, da. Jer znaš da svakoga dana uđi na Svetsku zdravstvenu organizaciju, jer znaš da svakoga dana 28.000 minimum ljudi umire od gladi. Svakoga dana. I ti si sad srećan. Pa ne, ti si glup. Jer oko tebe su ljudi nezadovoljni, ne znam, po našem posljednjoj analizi 91% ljudi teško živi u Srbiji jer izuzetno financijski inflacija i sve ovo što znamo. Znači, moramo da tražimo u sebi rešenje, u korenju istorije, tradicije i svega ono što su naši preci radili, pa šta sad nama je teško u odnosu, pa oni su, šta na ovim prostorima nikada nije bilo ovako. Ali ako znamo smisao i svrhu, onda je to jedna od mogućnosti našeg spasa. To što spominjete, evo jedno škakljivo pitanje koje se meni sve to ovo sve ove godine zapravo nameće, jer slažem se s vama i često je moj stav je da fale, Srbi imaju sve. Fali nam samo natalitet i obrazovanje. To su dve kategorije koje nemamo. Sve ostalo imamo ili se rešava u 15 minuta. E sad, pitanje je, ako mi se zaista bavimo, evo, vaša knjiga spominje i te stari periodi, prehrišćanski periodi i tako dalje. Ako mi krenemo to što kažete, se vratimo korenjima. Ja sam često to doživljavao da, kada kažem, rekao, zašto mi ne spominjemo naše božanstvo? To što ste vi spomenuli, što je meni zanimljivo, recimo. Mi smo, naša vera, pa i hrišćanska danas, je vera svetla. I naši bogovi su bogovi svetla, bili bogovi sunce i tako dalje. Solarna smo, sad prisustujemo o tome da nam razne satanisti ovde nabacuju razne satanističke mesečeve rituale, recimo. Još jedan napad na nas, na našu duhovnost, kao kažete, se prosto se menja dolaskom ovih naših prijatelja sa dalekog istoka. E sad,
kako ćemo mi da saznamo tu našu istoriju i kako da učimo decu našu istoriju, onda moramo malo da maknemo taj hrišćanski period u stranu, da tako kažem, i prosto moramo da se borimo protiv tih dogmata da bi saznali vladare koji su bili i pre Nemanjića, koji nisu svi bili hrišćani, iako smo prvi negde u prvom i drugom veku primili hrišćanstvo. Yes. I čak yes. Imamo neke bogomolje na stotine kilometara. Kod Vršca, znači Pavle je bio, apostol Pavle tamo, znači to je 40. godina nove ere. Imate i na Fruškoj gori. I na Fruškoj gori. Prema tome, znači, ako sam razumeo... Kako to da izvedemo, a moralo bi malo da se skloni hrišćanstvo u stranu? Tu će biti velika, kako da kažem, ljudi neće na to dobronamerno gledati. To će opet da bude kao, to je sektašenje, ne znam, satanizam i tako. Pa to će gledati uski krugovi oko crkve. Ali ako crkva ima tu širinu, to jedno na drugo se nastavlja. Zašto to ne bi bilo sastavni deo mene? Pa čekaj, ali to već, ja sam to u sebi osjećao od malena, da tu nešto ima, da tu ima neka zajednica. Drugo, pa hrišćanstvo je krenulo kao sekta, ja? Pa znamo što se... Moj djed Milan, brat od moga djeda, Jovana, je rekao meni, što mi u petoj godini života, što mi slavimo jevrejskog boga? Što mi ne slavimo našeg boga? I on nisi imao pojma. Dok me drugi djed, rođeni brat Todor, on je bio u pojacu crkvi i on je držao se Novog zaveta. Znači, dva rođena brata, dva potpuno različita stava. Zašto bi to bilo u koliziji? Ako 2000 godina traje naše hrišćanstvo, a traje se, a šta je bilo pre toga do tih, znači, do te 5508? Šta je tih 5508? Zašto to zaboravljamo? Zašto dogma? Ajde uzmemo umetnost, recimo. Kanon vizantijski je bio u freskama, slikan je tako i tako, ali srpske freske to nisu imale. Srpske freske su predrenesanske, predđotovske. Razbijali su kanon. To su bili ljudi koji su bliski bili narodu, crtani sa bojama, sa koloritom, sa nosevima, sa događajima i tako dalje. To je novi iskorak. Zašto bi to bilo u suprotnosti? Zašto bi to bilo u suprotnosti? Pa oni koji su prešli u islamsku veru, ako je Bog jedan, a taj Bog svakoga naziva na svoj način, znači ako je Bog jedan, onda su isti moralni principi, da li ti je bio budista, hindu, ja to tako gledam, katolik, znači islam, to je za mene potpuno isto, znači tvoje ponašanje će biti usklađeno sa Božijim principima, bez obzira kako ti njega nazivao. Znači, ne ono što ne želiš da tebi rade, nećeš ni ti drugima da radi. I sada sve one postavke koje svaka vera ima svoju neku različitost, ali ona bi trebala da se spaja u nekom sveopštem moralnom veličini, a to je Bog. Prema tome smatram da to različitost je dobra. Pogotovo mi Srbi volimo različitost, jer ta različitost omogućava brže prilagođavanje promenama. Dogme su smrt, baruština. Bilo da je komunistička, bilo da je hrišćanska, bilo čija dogma. Znači, marksizam, komunistička, to je dogma. Čim postoje, to mora tako da bude, čim mora, što to tako mora da bude? A gde je ta genijalnost, ingenioznost situacije? Pa nema, znači, mislim da to jedno na drugo može da nalegne, pa čekaj, svi naši crkveni oci su u srednjem veku pisali starim kalendarom. Što je bilo to suprotnost? Pa zar nije mi se nalazimo u mesecu, evo, završni mesec, septembra? Pa zar nije lepša reč grozdober od septembra? Zar to nije lepša reč? Pa zašto mi to ne... I to će polako da, ako mi imamo strategiju i viziju šta hoćemo. Danas je to jako teško pričati strategiju i viziju. Koja strategija? Da ne bi ponavljao, ima to na internetu, rekao sam slučaj, pošto jevrijsku istoriju sam izučavao kod Tomasa Mana, Josef i njegova braća. Jakov je imao viziju. 64 je njih ušlo iz Hananske ravnice u Egipat. Ko ih je uveo? Josef. Zašto Josef? Zato što ga je pustio jer je imao softver koga mu je on dao, to je čitanje, tumačenje snova. Kada ih je Mojsije izveo, posle 420 godina, izveo ih je 1.800.000. E, to je
To je planiranje. Danas kad mi kažemo, ove banalne koji se pojavljuju, koji vladaju nad nama, oni su toliko banalni, uništavaju, sve znam, ali sve će to da prođe. Znači, možemo li mi, to ono što mene zabrinjava, da taj cvet srpske inteligencije ne može da se pojavi, da kaže, ajmo da sednemo sada, napravimo neki sabor, pa koliko nas to ima? 53. Da li u ovom narodu ima 20, 30, 50, 100 ljudi koji razmišljaju kako će Srbija izgledati 2100. Kako će Srbija izgledati i kako će Srbi izgledati te 2100. godine. Da možemo da se udaljimo od trenutnih problema i da postavimo viziju i da radimo uporno na toj viziji. Znači, život posmatra kao maraton. Nemoj da mi na 12. kilometru utrčiš i šprintaš 200 metara, kaže, vidi ja šta radi. To je sve ovo politički ološ koji nas uništava. Život mora da se gleda u mnogo dužoj, u toj mnogo i dužoj perspektivi. Možda mi kao drevan narod imamo to strpljenje. Zato kad ona iz Klepaca kaže samo ti radi svoj posao, to je neverovatno. To samo može neko ko ima tu drevnost u sebi, koji zna da pripada nekom višem idealu, višem cilju, višoj vrednosti. Otuda smatram da to možemo da obnovimo, jer je ogromno nezadovoljstvo. Znači, evo kad prošlo sam čitao Svet iz suda, isti problem naš narod ima. A to je, ne može u dogmu kapitalističkog sveta da se uklopi. Sve kaže dobro, super, sve to dobro, evo, imam sve i primanja, sve imam, a sam nezadovoljan. A zašto si nezadovoljan? Nisam ispunjen, dok osjećam prazninu, nemam komunikaciju sa ljudima, nemam pogled očima, to je sve isprazno. Znači, razgovori, pitam, dobro, kad se nađete se vi u krugu sad, recimo, evo, Italijani koji su mi nekako najbliži, šta pričate vi sad? To ljudi koji su sve rešili, financijske, materijalne probleme. Pa priča se gde je ko išao na letovanje, kolika su bila, koja kola voze, motore, znači potpuna banalna priča. Banalna priča. I ta civilizacija umire. I mi sada, treba zavisati kako se postavimo razumevanjem epohe, duha doba. Znači, mi treba da kažemo, da, dobro je što živimo u periodu, doživeli smo umiranje te civilizacije, raspad te civilizacije. Sam misli kako onima pre 50 godina bilo 20, 30 godina, da ti kažeš da će dolar da propadne, a ja to tvrdim već 30 godina, da je to laž, da će takva vrsta kapitalizma u kome se socijalne razlike sve više, da će to da propade. Da će Deutsche Banka, kada sam pre 5 godina, evo dogme, Deutsche Banka, na prvi napišem Deutsche Banka, uradim unakrsne analize koje radim 40 godina. I kažem Deutsche Banka će da propadne. Haos. Kako ti možeš dogmu koja, Deutsche Banka, Nemačka, to je dogma, to je ludilo, to ne postoji. Gospodo, to je naša, ako tako mogu ekonomskim terminom da kažem, komparativna prednost na kojoj mi treba da gradimo naš oporavak. Baklja prometejska koja može da zapali civilizaciju. Nemoj da pristaneš na dogmu. Nemoj da pristaneš, nemoj to da čitaš. Nemoj da čitaš te budalaštine. Znači, svoju decu vaspitaj da oni razumeju ovo o čemu danas pričamo i da oni to šire dalje. I to se kreće sporo, ali se kreće. Baveći se ovim kanalom i mojim poslom radeći s ljudima, nisam ja siguran da su ljudi, da ljudi žele zapravo da znaju istinu i da ljudi žele da se menjaju. Kažite mi, neko kaže i možda ima neka istina u tome, pošto su mi stara i drevna civilizacija, da smo i mi polako dostigli neki svoj pik i da već polako se gasimo i da zato nas je teže. Vidim da ljudi, ovo što prošlo sam rekao, da oni se više žele da budu robovi. Jednostavno, sve manje vidim želju da se menja, da se ide, da se... Ali, sa druge strane, istina je da mnogi ljudi koji vide malo dalje, danas odlaze iz Beograda. I to me skoro jedan drugar nazva i kaže, čoveče, da li si svestan da vi svi odlazite? Jednostavno, ljudi koji malo drugačije razmišljaju se sela, ali većina i dalje nema taj impuls i dalje smatra da treba da ostane, što vi kažete, da sedi uz televizor, da gleda tu neku priču, da se prosto ušuškano u toj svoj zoni komfora, iako je to samo virtualno. Ono, nema taj komfor jednostavno, barem ne onakav kako smo ga imali pre možda 30-40 godina, tu neku bezbrižnost.
ono što mogu da kažem, u poslednjih godinu dana 200 ljudi se vratilo preko nas u Srbiju. Tendencija vraćanja je ogromna. Kada bi srušili ovaj totalitarni, izdajnički, uzurpatorski režim, 2 miliona Srba bi se vratilo u svetu. Masa mojih partnera stranaca bi došli ovde. Recimo, Italijani koji su stvari Etrusci. I zašto su nam bliski? Sve u meni su bliži Italijani, iako su katolici, nego Grci. Ja nijedan posao sa Grcima nisam nikad napravio. Nijedan. Pa bliži su nam čak nego Rusi. Bliži su čak nego i Rusi. A Rusi jesu naša braća, jesu sve, ali Rusi su bliži Prusima. Više, da, više Nemcima nego bliži nama. Prusima nego nama. U poimanju birokratije, države, strukture i tako. Oni imaju dušu sličnu nama, s tim što smo mi raskošni u odnosu na njih. Kod njih kad je neko general, on je general, a Srbi imaju kao kad, znači, ja sam to objašnjavao kao kad Rusi igraju, znači, od kazačoka ili Srbi kad pletu užičko kolo, to smo mi, inteligentni, na malom prostoru. I to je neverovatno, to je ne. I mi sad možemo da budemo, to smo mi, ta vrcavost koja nedostaje čovečanstvu. Mislim da, znači mi sad nalazimo u dobu koja stalno pada ovako. I sada posljednjih 30 godina mi smo non stop, znači raspad države, lažne bratske zajednice, hiperinflacije i sve. To je pravo čudo, to nijedan narod ne bi opstao tako. Evo sada haos ulazeći u emisiju, gledam izveštaje sa današnje sa berze, znači nestašica na nestašica hrane u Americi, namjerno programirano, to je novi napad korporativnog fašizma, glad, znači manipulacija sve. Oni da su prošli, znači u Njujorku, ko je bio u Njujorku i tim velikim gradima, dovoljno isključi struju na 5-6 sati i vidite šta će se desiti. Njima ne treba ni atomska bomba, ni ništa. Znači, to je taj konformizam potrošačke civilizacije došao do svog kraja. A mi budžimo. Mi smo majstori budženja. I to je ono sad. I nismo se mi umorili, nego smo mi tolerantni. I onda to tako ide i, recimo, pesma Disova iz 1910. godine, znači koja se, naši dani, koja se prepričava, znači to kad počitaš to je raspad jedne države. Ali tad, samo posle 2 godine ide u veličanstvena 12. 13. i veliki rat. E to su Srbi. Preskupo plaća. E, to se sada vraćamo na kalkulacije koje mi nismo naučili da naučimo. Koje nismo naučili da radimo. Znači, vratio sam se kralju Bodin. Da li bi kralj Bodin izašao na Kosovsku, ovo je sad jeres, da li bi kralj Bodin izašao na Kosovsku bitku ili bi se nagodio? Samo pitam. Da li bi Stefan Nemanja izašao na Kosovsku bitku? Ali Lazar nije bio Rić. Da. I još nešto. Znači, da li je put ka prokletijama i preko Albanije bio pravi put koji smo mi trebali da idemo. I smo trebali da poslušamo Kostu Stojanovića, najumnijeg Srba, naučnika i Srbina tog doba, Živojina Mišića, da udarimo na Bugare i izađemo na Solunski Solun. Slažem se sa vama, ali tu ste pravo da je od 1918. su potpisi pogrešni, ali bi ja samo dodao, zaboravite moment 1903. To je presudni moment u modernoj srpskoj istoriji. To je trenutak kada Zapad odlučuje, nećete se širiti na jug, tamo gde treba da idete, gde je naš narod, gde je naša vera, gde je naša priča, nego ćemo da vas teramo da idete preko Drine, gde ćemo lakše da vas lomimo i da ćemo jednostavno da vas lakše sitnimo, kao što nas sada, zahvaljujući svemu tome i toj nesitnoj istoriji, gde smo najviše s tih krajeva smo trpili žrtav. Sami se spomenuli Jasenovac, koji je malo čitajući, našao sam da nisu žrtve, mi mislimo da su žrtve u Jasenovcu bile samo ta teritorija koju ste spomenuli. Ne. Ne. Nego evo, moji neki rođaci iz stare Srbije su ginuli, su poklonili Jasenovcu. Strašne stvari, znači kad čovjek pogleda geografski, to nema niđe veze, to je par stotina kilometara. Ali to je jedna velika klaonica, jedno veliko gubilište srpskog naroda, svekoliko srpskog naroda. Možda je taj moment, mi nismo imali izbor, zato su bile te prokletije. Onoga sekunda kada su ubili državotvornu dinastiju, kada su ubili tu ideju da se prvo, kao kako ste, ono što ste sami spomenuli, Dušana, proširimo na jug, da se učvrstimo, pa onda da se širimo prema zapadu, kada je to ubijeno, onda je sve ostalo išlo lako, onda je lako bilo i gurati nas u Jugoslaviju, žrtvovati se za braću, ne znam, žrtvovati se za oslobađanje Bugarske, koliko smo dali žrtava da se Bugari oslobode, sledeće godine nas oni napadili. Tako je.
Zašto, bro, sve se slažem, zašto su to tabu teme? Hoću da kažem, između država nema ljubavi. Naravno. Između naroda nema ljubavi. Između pojedinaca može da bude ljubav, naklonost i tako dalje. Znači, mi nismo imali u Pekićevskom smislu dobrog državnog knjigovođu koji će da kaže, da vidimo ulazak u Evropsku uniju, ulazak u Prvi svetski rat, šta se nama to isplati, a da li se nama to ne isplati. Jer postoji ponuda, ima memoare Strausa, generala austrijskog, koji je napravio, Klaus Strauss je napravio svoje memoare, da sam ja pročitao ponudu Srbima. Pričamo o 1903. 5. ponudi, jer već je Ford počeo da pravi uveliko automobile, nafta je postala izvoz. Da, to je, ako pričamo o onoj čuvenoj nameštanju Engleza, kad su oni shvatili da su mi zapravo najslabija karika, da se Germani ne bi uzdigli na tom putu prema Ankari. Ponuda iz Beča, carska ponuda je preko njega išla, da, Srbi dobiju od Sekešvaroši do Soluna prostor za trgovinu, solunsku luku i sve, samo da puste da oni prođu i da nemaju nikakve one sa tu zadržavanja u Srbiji i ostalo. Pitanje, da li bi to kralj Bodin prihvatio? Da li bi to Stefan Nemanja prihvatio? Znači, a zašto je to jeres postaviti pitanje? Znači, 1.247.345 Srba je poginulo u Prvom svetskom ratu. 63% muškog... 345.000. Molim? 1.300.000, ne 247.000. 1.247.345. To je zvanična brojka. Za 63% muškog stanovništva. Zašto? Da li je bilo nekog drugog rešenja? Da li je bilo drugog rešenja 1989. godine padom Berlinskog zida? O tome ja pričam. Znači, i potpuno sam usamljen bio. Pa čekaj, pao je Berlinski zid. Ima li neko drugo rešenje osim odbrane Jugoslavije, komunizma, jednopartijskog sistema, to se sve ruši. A onda 2000. godine, 5. oktobra, a ima li nekog drugog rešenja? Imali smo program za spas Srbije, čiji sam ja koordinator bio, garantujem najbolji program u 20. veku. Nacionalni, državni, ekonomski, politički, duhovni program, što treba da se radi. Zašto to nije primenjeno? Zašto nije bilo rasprave? Pa nas ti ubedi da je tvoj program, nego se primenio neoliberalni koncept. Kad su sa mnom Amerikanci razgovarali, kaže, vi imate najbolje karakteristike, ali naš program. Što to ste vi normalni, kakav bre vaš program, pa mi imamo program. Kao kad bi ja sad pravio program za Texas i tako dalje. Znači, zašto je to namenjeno? Zašto je to tabu tema? A on je akademik, pa šta me briga što je on akademik? Pa šta to mene briga što je on akademik? Mene to što ne zanima što ti je akademik. E, on je, znači, autoritete gledamo na osnovu onih stvarnih vrednosti. I zato je potrebno, znači, ogromne greške koje smo napravili. Hajmo da, to sam naučio, znači, čitajući literaturu. Ajde, ako je greška bila ta i ta, ajde da je ne ponovimo. Ili, evo ovde tebi sam doneo poklon Krleža među Srbima. Srpske patriote, intelektualci, oni preziru Krležu. Isto ga tako preziru Hrvati. Ja sam napravio, pošto sam od 1974. sam se sreo prvi put sa Krležom i 47 godina sam ga izučavao. Ja sam napravio, ali to nije tačno, to je laž, bre. Laž da je on mrzeo Srbe, oženjen Srpkinjom, laž da je i tako da. Znači, to su predrasude koje su postavljene, to je tako i zdravo. Znači, on je stavio crnu mantiju i čita Bibliju i vozi Audi od 70.000 evra i sad mi treba da idemo da mu poljubimo ruku. Pa dobro, što se ne izuješ i kao Hrist i počneš da propovedaš, ideš i propovedaš. Što niste bacili na temu na Miloševića? Što ne bacite na temu na ovoga uzurpatora? Znači, kad god se, eto je to, kad god se postavljaju pitanje, nemoj, ajmo mi na fakultetu 78. kao u prvoj godini se postavio pitanje, jel možemo mi studenti da ocenujemo profesora?
I to meni došlo iz prostog kraja, dođe neko, mumla, ne čekaj, tebe država postavila, dobio si platu za to i ti dođeš na predavanje, mumlaš neke gluposti koje niko tu ne može da razume šta ti pre... Čekaj, pa ti ne radiš dobro svoj posao, mi ništa ne razumemo šta ti... Jel možemo mi da ocenjujemo, pa to negdje zbirno da ide i da kaže prijatelju, ali ti nisi, ne radiš dobro svoj... Ne, to je jeres napasti to. Ne možeš ovo, a to se... U vojsci. Znači, u vojsci to ne sme se postavi pitanje. Što ne sme se postavi pitanje? Ja sam razumio takve sukobe u vojsci, a smo sve pobunom i borbom i štrajkom, sve smo uspeli da ostvarimo ono što je u našoj maloj mini zajednici. Ovo kada govorim za nas Srbe, znači ja se usmeravam da prvo mi stvorimo dobru zajednicu u Srbiji, pa će onda ta dobra zajednica uticati, ne nosi se mišlju spasa čovečanstva i Evrope. Ja sam samo rekao da je to put koji bi oni mogli posle, svako je dužan da se opredeljuje šta i kako hoće. Meni kineski način života uopšte ne prija. Meni to uopšte, ja sam prošao Kinu već 20-30 godina, sve ostao, okej, to je vaša civilizacija, ja poštujem vašu civilizaciju, ali nama ta civilizacija, ta vrsta korporativnog fašizma koja sad dolazi do izražaja, to uopšte ne odgovara našem srpskom duhu. Mi možemo da budemo prijatelji, ali ne možete u najvećoj najplodnijoj zemlji u Evropi da pravite gume, fabriku gume, da tu trujete. To ne jedno, nego tri. I tri i u Obrenot, pa prijatelja. Pa čekaj, dođem kod tebe kući, kao ti si mi prijatelji, ja sad pravim u tvom stanu ili tvojoj kući nered i ostalo. Prema tome, to su sve zablude i nas, moj čitav život je sazdan u borbi protiv zabluda, predrasuda, dogmi i ostalo, tako sam koncipiran, tako da je ovo dobro doba u kome je sada došlo vreme da se vidi ko je ko i otuda ljudi koji ovo budu gledali, ako ga ne pomerimo malo iz stolice, ako ne, nismo ništa uradili. A onoga koji ga pomerimo iz stolice, onda će on reći, aha, kad ugasim ovo, šta sam ja naučio iz ovoga, što sam ja sad tu gledao ovo, da li sam gledao 5 minuta, 15 minuta ili čitav intervju, zašto ja sad to gledam, što bi gubio vremena, i evo šta se radi, znači, samo problemi, evo vam rešenje, znači, počni prvo od sebe, svoje dece, čita, ne čitaš ništa, pa kako misliš da znaš ako ne čitaš ništa? Kako, ja ne mogu to da sad ne čitaš, ja to ne mogu da razumem. Znači, čitaj, moj život je sastavljeno čitanja. Moje pisanje je produkt čitanja. Aleksandar Makedonski, koji je bio vojskovođa, osvajač, on je non stop u sebe imao knjige. Zašto? Pa čitao one mudre ljude, pa je dumao, pa dolazio do nekih zaključaka. Ti ništa ne čitaš, a hoćeš da budeš ispunjen, da tražiš smisao, znači ne može bez čitanja, ne može bez razgovora sa ljudima. Ako već imamo ovakve mogućnosti da to pogledaju ljudi, pa što se ne povezujete? Pitanje koje ću možda u nekoj narednoj knjizi rešavati je pitanje zašto je dobro, zašto je zlo tako dobro organizovano, dobro nije? Zašto se dobro zlo tako dobro organizuje i vlada, a dobro ne zna da se organizuje i gubi i žrtva je i tragično je i sve ovo ostalo? E, to su pitanja koje mene interesuju, vidim da ima ljudi koje također to interesuje i to je jedna od mogućnosti da počnemo da se nalazimo na istoj frekvenciji. Znači, ako hoćeš da promeniš onoga koji sedi na kraj prodavnice i pije, ne možemo ga odmah mi promeniti. Ni onoga autošovinistu koji gleda u Brisel i Evropu, u krstaše, kao u bogove. Ne može se odmah. Ali mi koji ovo znamo, mi treba da se udružujemo, mi da se povezujemo, i tako tu lavinu da pokrenemo, koja će onda dovesti da će se i ovaj pokrenuti. Onaj koji je gubitnik, koji smatra da tako treba da proživi život, znači, mi ne trebamo da uopšte se njemu ni obrćemo. Svako, ovo sve što radimo, obrćemo se misaonim ljudima. Znači, ljudima koji hoće nešto da promene. I onda će ona jedan, pa drugi, pa treći, i tako to ide. Ja vidim da u odnosu na pre 15 godina, kad sam bio potpuno usamljen, jednostavno ljudi su gledali kao da sam fijukno. A u odnosu na 2000-tu, znači 21 godinu, kad sam se razišao sa tom ekipom posle 3 meseca, sa Đinđićem konkretno, znači ovo je jedan veliki
veliki pomak napred. Jer ono, ljudi su prelazili ulicu, nisu hteli, misleći da sam ja narodni neprijatelj, da rušim reforme, da ne vidim našu svetlu budućnost u Evropskoj uniji i tako dalje. Međutim, sad vidim da se stvari prilično menjaju i to su, moram da kažem, doprineli upravo ovaj alternativni mediji. Mada je tu sada situacija dosta konfuzna, ali ja mislim da će se vremenom iščistiti i to je sada neprestalna borba između dobra i zla i potrebno je, znači, da se mi koji zastupamo moralne principe, principe dobra, da se povezujemo. Pitanje za kraj. Zašto mrze Srbe? Srbe mrze zato što smo nosioci stare drevne civilizacije, zato što smo dali toj civilizaciji kulturu, industriju, metalurgiju, pismenost, zato što smo naivni, zato što imamo dobrotu u sebi, zato što nismo imperijalan narod koji osvaja druge i pokorava druge, zato što imamo Nikolu Teslu, zato što imamo Milankovića, zato što imamo Milevu Marić, otkriće se da ipak to sve ona stvorila, ne on. Zato što Kostu Stojanović, zato što imamo plejadu ljudi koji smo potpuno zaboravili, zato što ne znamo da mrzimo, zato što smo svima dali i u onom Tacitovom, kao što sam rekao, znači oni koji su potekli, uzeli, umjesto da budu zahvalni, oni mrze. Mi, evo, ja recimo, evo, polazim od sebe, ja ne znam da mrzim, samo mogu da prezirem. Znači, ali da mrzim sada da... nisu svi Hrvati ustaše, ali svi ustaše su Hrvati, ili pokatoličeni Srbi, ili oni koji su, isto važi i za ove koji su klali pod Balije, ili ovi što su klali, Šiptari. Znači, čekaj, ako ti hoćeš da gradiš neku svoju naciju, neku svoju državu, i ti srpske manastire pališ, ali čekaj, ali to je univerzalno dobro, pripada čitavom svetu. Znači, zato što ništa nemate, vi to radite. Pa sad, to nije korektan govor, ne, ali to je istina. I mi moramo da se sučelimo sa tom istinom. Najveći krivci za ovo sve što se nama dešava, sad je to ponovo jeres, najveći krivci za sve što se ovo dešava Srbima danas smo mi. Nisu Amerika, nisu Germani, nisu... nego mi, nisu Šiptari, nisu Hrvati, nisu, smo mi. Zašto? Zato što jednostavno neko prokletstvo u toj celoj našoj dobroj strani, rekao sam koje su negativne strane, ali ta zavista, nemogućnost sagledavanja vizije, sitno, da ne upotrebljavam zemunske slengove i ostalo, to su loše naše osobine. I to trebamo da se promeni. Kako? Pa u drugom čoveku, prvo gledam čoveka, pa gledam njegove kvalitete kao čoveka, tek onda ga gledam da li je Srbin, da li je, koje nacionalnosti, koje vere. Međutim, tako mi gledamo. Pa recimo, Srbi su, evo, potpisao je naše doba, Srbi su više voleli Tita od Hrvata, a on je, ajde, da pod navodnicima kažemo da je Hrvat, katolik. Pa zašto? Zašto smo mi zaboravili te naše vođe? Zašto mi ne podižemo Njegoša kao najvećeg svetskog mislioca, poetu i tako da... Nego, to on je tamo u nekoj zabiti... Znači, to je naša negativna osobina i za to smo mi krivi. Nisu nama krivi što je Tito, kad je puštao zarobljenike, zatvorenike, on potpisivao amnestiju. A kada je osuđivano na smrtnu kaznu, onda to Ranković radio. Pa nismo, nije to krivica nekog sa strane, nego nekog našeg Srbina. Zato je vrlo važno, znači, da se ta unutrašnja naša sapetost, naša sitničavost, to mora da se promeni, jer Srbi, i to će se sad desiti, jer velika nesreća prilazi nam, Srbi najbolje funkcionišu u velikoj nesreći.
onda pokazuju svoju drevnu. Poslednji primjer je 99. godina. Još jedan od primjera, recimo kad je umro patrijarh Pavle, 700.000 ljudi, procenjuje se, je prošlo odalo poštu. Da li je to neko organizovao? Da li su stajali redari da neko ne preskače preko nekog? Ne. Znači, oni su odali poštu, Srbi su odali poštu jednoj moralnoj veličini. Znači, smatram da imamo potencijal veliki, da ima rešenja, da je rešenje u duhovnoj obnovi onoga što smo izgubili, u obrazovanju, u povezivanju sa dobrim ljudima, u čitanju, u istraživanju, u rušenju dogmi, u rušenju bilo koja da je dogma, hrišćanska, komunistička, kapitalistička, medijska, znači u oslobađanju čoveka, u svega onoga što ga sputava, što ga pretvara u roba, porobljava, i vraćanja izvornim vrednostima zajednice. Zajednica koja nije totalitarno ustrojena, nego zajednica koja je u nama. Znači, ovaj redosled je Bog, zajednica, država, narod, porodica, ja. To je redosled spasa.